Nadam se da se čujemo, javljamo se iz Zavoda za javno zdravlje i obično ove izveštaje iz Zavoda za javno zdravlje gde se i obavlja testiranje na COVID-19 počinjemo podacima o novom broju laboratorijski potvrđenih slučajeva. Međutim, ovoga puta ćemo razgovor sa doktorkom Radmilom Zec, epidemiologom, početi informacijom koju smo i objavili zvanično pre dva dana, da su stigle prve količine doze vakcine protiv COVID-19, a i juče počela imunizacija zdravstvenih radnika na teritoriji Pirota. Doktorka Zec, da li je ovo početak kraja epidemije koronavirusa ili smo daleko od kraja? Upravo dolaskom vakcine, odnosno vakcinacijom medicinskih radnika na području Republike Srbije počela je jedna od najefikasnijih mera u prekidanju, odnosno suzbijanju epidemije. Činjenica da ćemo u narednim mesecima, znači možda do kraja maja ili juna, vakcinisati veliki broj građana, uopšte već po ovim podacima koje nam daje Nacionalni republički krizni štab, da nam je planirano 8 miliona doza, po dve doze se daje za jednu, znači 4 miliona, i da je sačinjen detaljan operativni plan prioriteta, odnosno u fazama će se vakcinisati prvo oni koji su najugroženiji, odnosno zdravstveni radnici koji rade u COVID bolnicama, u COVID ambulantama, laboratorijski radnici koji rade direktno u dijagnostikovanju COVID-a i zapošljeni u domovima za stare. Potom će se vakcinisati zapošljeni ostali u domovima zdravlja i medicinski radnici, a u ovoj nedelji sačinjavamo plan privatnih zapošljenih u privatnim ordinacijama ili poliklinikama i privatne stomatologe. Svakako da ćemo raditi kao koordinisano je iz republičkog nivoa. U svakoj sledećoj narednoj nedelji znači ćemo praviti plan broj doza za vakcine koje nam po prioritetima odredi republički nivo. Da li se tako i potražuju vakcine gore iz, da kažemo, iz Beograda, iz Batuta, iz centrale, ajde tako ćemo je nazvati, na osnovu potreba, iskazanih potreba, tako će stizati, pretpostavljam, određene količine? Upravo do petka smo mi dostavili doze, broj doza koliko je za ovu nedelju potrebno, to je 215 doza koje su iskazane u tom prvom talasu, u prvom krugu vakcinacije, i mogu vam reći da je uspešno i započeta, i do jutros mi imamo mogućnost da vidimo u bazi podataka da je već vakcinisano 111 lica. Znači u domovima zdravlja, u domu zdravlja Pirot, domu zdravlja Dimitrovgrad, Babušnica, Palanka i u domu za stare. Što se tiče opšte bolnice, počela je vakcinacija i za medicinske radnike koji rade u opštoj bolnici? Pa, to je jedan objedinjeni vakcinalni punkt u opštoj bolnici, u stvari to je punkt doma zdravlja Pirot, medicina rada, tamo se izvodi vakcinacija i za zapošljene u opštoj bolnici i za zapošljene u domu zdravlja. Veliki odziv već prvog dana, napravljena je određena dinamika kada se planira završetak, da kažemo, tog prvog kruga, da li će trajati kraće nego što je planirano? Pa upravo ono, kao i svaki put, kad se nešto radi prvi put, ostavi se više vremena zbog svih tih zahteva koje sama aplikacija davanje vakcine traži, da se posle davanja vakcine ostane 15 minuta, da ne bi bile velike gužve. Činjenica da mnogo veći broj može da se vakciniše u zadatom vremenu, tako da ćemo, nadam se, završiti do petka, a možda ovi domovi zdravlja su već i završili, s obzirom da imaju Dimitrovgrad, Babušnica i Palanka, pošto imaju daleko manji broj za vakcinaciju. Naravno, mi ćemo i dalje pratiti vakcinaciju i opšte dinamiku vakcinacije protiv COVID-19, i ono što je takođe važno napomenuti je
epidemiološku situaciju. Mi svakodnevno dobijamo izveštaje iz zavoda, presek i ono što, da kažemo, ohrabruje jeste činjenica, tu negde pri kraju onog saopštenja stoji sada, intenzitet virusa se smanjuje u populaciji, ali to ne znači da trebamo da se previše opuštamo. Epidemija je uvek nepredvidiva, izašli smo zaista iz jednog i izlazimo polako iz jednog perioda koji je bio prilično stresan i za vas i za, imali smo veliki broj i hospitalizovanih, veliki broj potvrđenih, veliki broj smrtnih ishoda, malo što ste mi dali jedan podatak, prešli smo brojku od 100 za nekih meseci, nekoliko dana. Pa upravo nam se desio scenario koji smo najmanje želeli u trećem talasu, epidemijskom talasu, naglo veliki broj obolelih, ne samo u Pirotskom okrugu, u celoj Srbiji, nije se svuda istovremeno javljao taj pik, odnosno porast broja obolelih, najpre počelo u Dimitrovgradu, vrlo brzo u Pirotu, Beloj Palanci i Babušnici, ali smo doživjeli stvarno nešto što nije trebalo, s obzirom da smo dali virusu da se prenosi u oktobru mesecu, opustili se i da smo omogućili virusu da se tako brzo prenese i da naglo, pogodovale su mu i sezona i zatvoren prostor. Tako da još uvek smo u tome, znači ove cifre koje pokazuju dnevno od 15 do 30 na nivou okruga potvrđenih su daleko sigurno veće u populaciji s obzirom da se ne jave svi lekaru, da se svi ne testiraju, to su samo broj testiranih potvrđenih. Zatim cifre da u bolnici još uvek imamo hospitalizovane i svaki dan, svakodnevno još uvek umre po neko od COVID-a ili sa COVID-om, znači ukupno 100 osoba za period od 28. novembra do danas je umrlo u opštoj bolnici. Zatim imamo broj pregleda u COVID ambulantama. Prvi pregledi su još uvek zastupljeni kako koji dan različito, nekad 15%, nekad 30%, variraju cifre, praznikom i vikendom se manje pregleda, ali činjenica da je virus i tekako među nama, mi smo samo rekli da nije visok intenzitet, izuzetno visok, da se polako sad smanjuje cirkulacija u populaciji, ali kretanjem škola, kolektiva, i tekako će pogodovati prenošenju virusa među mladima koji su uglavnom bez simptoma, tako da uopšte ne bi smeli da pomišljamo na neko opuštanje, na neko, da kažem, period koji dolazi pred nama isto i tekako rizičan. Do marta, aprila meseca prosto moramo, bar za sada možda i duže, da ne popuštamo sa merama. Doktorka, hvala vam na ovim informacijama. Naravno, mi smo svakodnevno u kontaktu o svim aktuelnostima koje su vezane za epidemiološku situaciju, ali sada za imunizaciju protiv COVID-19. Hvala vam još jednom. Hvala i vama. Čuli ste, poštovani gledalci, najnovije informacije iz Zavoda za javno zdravlje Pirot. Studio.